Pozdrav svima, ljudi, danas igramo Minecraft, tu je sa nama Bigi. Danas igramo Minecraft preživljavanje 1.9 verziju, kao što možete da vidite. Htjeli smo da igramo hardcore, ali nije uspjelo. Au, frame drop. Nema vese, idemo dalje. Lajel, ovaj počeo da me roko da uzdala. Samo se potrudi da ne umreš. E, svaka čast. Pa brate, ne mogu da idem kad je noć. U redu. Nije u redu. Neki iz roku su imamo i njega, ne mogu da igram kad je noć. Završite i opet počinite zoveć. Nervira me, brate. Ajde, ne seri, igraj. Kad je noć. Snimam, boli me dupe. Neću... Neću srčan. Mamo, ne igram ovaj kostu šugari. Pa kako da ga ubijem? Nervira me, na hardije nismo mi oružje napravili. Oružje? Bati vuda, tri puta mogu da sada sam na hardcore. I, ajde. Pa. Šta? Nešto se zasilalo i zombi. Mogu vidjeti. Pa dođi pomogu što glasno. Čekaj bre, jebem ti frame bro. Ajde bre. Jaaa. E, samo sad, ovo je 1.9 verzija, možda nisi znao. Nemoj da spamaš, sačekaj da se vrati ovo. Šta da ne radim? Kaži. Sačekaj da se vrati mač, kad udariš, sačekaj da se vrati mač, kaži. Ajmo da vidimo i to. Mi igramo preživljavanje. Odavno nisam igra preživljavanje čoveč. Da se navikneš malo. Ono, bukvalno, pred dve godine sam igrao zadnji put. Tako. Kad izađe 1.9 verze. Ja sam igrao na 1.2 vada pred duša. Ozno. Ili bi govno ne mogu pogodim. Gledaj koliko mi skinulo ovo, tri put sam crkao ključno. Nervira me što sam crkao. To mi je ono. Ali dobro, ne znam. Ajde. Da, treba nam... Ovo je iron. Da ošišam ovcu. Znači, gdje se ja? Da, tu namjero nisam kopao, on isto pa. Co ne? Gdje propadaš? Što propadam? Nije. Hajde, evo pećnicu. Evo pećnicu, ovamo tamo. Ovamo tamo. Tu gdje si ti kupao? Znači ja idem na jedan, trebamo nešto tako. Ove ovce, čekaj. A ima ovce, će i pokoljem. Pa ima i kokoške. Ja, dobro. A kolje kokoške. Vidi. Ima da kopa malo. I da znate, ovo mu je prvi put da kopa. Do sad nikad nije kopao. Misliš bez ekstra? Nikad nisi kopao. Ajde. Da ti ne odajem, ne? Nije tako. Nema molim te. Nema da me daješ, nije pošteno. Šta njih zanima, da li ja sam kopao, ja nisam kopao. Nema da se izrezamo. Koliko hoćeš da treba ovaj epizod? 15 minuta, 20. Ja mislim to je idealno vremena. 30 je već pretjerivanje, a 10 je već noć u noć, to je od 500 epizode na vremena. Možda bi bilo idealno jedna epizoda 20, ali? Da, da. Mogu bi. Sreći.
Ono, bati sad, evo sad klikćemo ono x, ono nema ništa. Klikćemo leo, brate, nema ništa, nema svetlo, mora bati je pravi, mora svašta redno. A da li nisi ni... A, da ne, nije redno. Dobro, dosta za... A stavi ga u peticu. Nisam ugrušen ti to. Ajde, stavi. Ja stavim. Evo, be! Završim skol, već malo drva i pušim. Napravimo neki... Ja vam ti imam krevet. Krevet. Ovo je bić. Evo, to je. Ovo je ovo čudno nešto kao... Ovo je bio se neki mačke klikniš nešto. Koje? Ti provalio? Kad kopaš nešto, kad nešto se pojavi prvo neki mač na punicu nešto. Na neki podzano si provalio to? Ili kad udaraš nekako, pa i po to klikneš. Da. To znači si uzeo ruku. Čekaj. Ne, nemam, šurke su. Dobro. I mi mislimo da napravimo od ovoga serijal, tako da... U redu. Biće. Biće puno biće. Znači dok ne završimo... Ma je kako palo kill ovo, da, da ga killnemo njega i... I ja nešto da pojedem. Dobro što se dobivao mese došti, to je dobro stvar. E, samo jedna mana u 1.9 tu je, kada trčite i kada skačete, više vam se troši hrana. Ovo je da se tako, više troši, ne? O, dobro. Bolje. Ali, nije. Ma nije bolje. Ovo, da sam se izgubio, a da vam se neće. Ja sam glavni. Imaš mjesto koš. Še dva mjeseca čekam da si spet. I ovo je prva epizoda na kanalu, tako da preživljavanje je opušteno. Prva epizoda. Prvu noć da preživimo i to je to. Polu noć smo već preživali. Polu noć smo preživali. Tako istane. Kako? Odnosno ja nisam preživao. Realno opičeno. Ja sam tri put crkao. Da smo igrali do sad kad kor gotov. Serijal bi bio do sad gotov. Pa da, najkraći serijal u životu. Da. Bukvalno. Au. A što zanimljivo je, znači ono će pravimo na pici, će se majamo, pravimo zamkovi, kućice i tako. Neće bude loš kad se blazeri kad se počnu vrte tamo. Vrte, vrte. Čekaj, treba mi. Baklja. Koji će muziki ću baciš? Ono, da prati video. Da što spodim muziku došlo, ne? O, iron, na iron. E, mogu bi ja da počnem da popnu. Hoćeš tu gdje smo se stvorili... Dobro, to ne neki vezi mi je na krevetu srču. Ne, nećemo tu putiti, bolje. Dobro, će nađemo onaj bio, drugi. Šumski bio, a ne ovaj. Zimski. A, ovo je Darkwood.
Твоя флора удари шоуто и едно браун сърце по нея. Шоколадно сърце. Това е това. Я волим да копам, вико съм. Тако да. Нема да вам бъде чудно. Ако више копам епизоди така. Договорили смо се, значи едно епизод, он снима на едно канал и излази. Че заварят упоредва. Да. Заедно. Ами има и последни канале. Бичу дискрипция. Негов канал Пота. Бичу дискрипция. И мой канал Биги. Тако да, можете двойно разгледате. Найболи ovaj kanal, znači MMD, to je kao Miša i Dule. Pošto je on Miloš, ja sam Dušan. I mislim da će ovo biti zanimljivije. Pa ćemo vidjeti. Bakice ti treba na kevi. Ovaj Iron moramo još malo na dolazi nekako. Ne znam na koliko on beš ide. To nije biti. Ne. Ipsom. Da, Ipsom, Ipsom. Za Iron to ne važi. Samo za Diamond to. Da se ne. Pa dobro. Ali neće na površinu budolje. Reko se dešava. Ulično malo ne skopaš. Čudno mi se bakice čoveče, niti niti nisam koristio. Ma da, ali ti se koristio, bukvalno. Da, pa ima X-ray, light, sve se ono. Brightness. A, da. Da, sranje, tako. Ti, brightness sam povećao da mačem, jes, brightness, mačem. Sjećam se prekad sam počinjao Minecraft, ono, brate, mračno bude, ja se čudim šta je ovo čoveče. Ono, brightness sam dopreko povećao. A bile za banci kad izašao Minecraft, stvarno ono, navukim se svi na Minecraft. Tako. Tu možete vidjeti da izlaze, igrat ćemo na Mineplexu, tako. Tako. I ovu da noć proživimo i tu će da završimo klip. Imam 4.9 za mač. Pa da. Imaš jajra nešto malo više ovaj. Šta si vam onako prvio katakombe, šta si kopao? Ma ja ovaj kopam. Kopam... Iron tražim ja. Ja si imam sve red za ove moje zljivancije, na dvojku mi je pikix, na kecanje mač, na trojku x, a na četvorku još ovo. Petica je već hrana, što ti su batice. Ima vam, okej. I to mi tako uve kad sam preigrao preživljavanje sveta konačno, no? I kad se potroši pikix, iznad njega u inventoru stoje, ma ima košta, iznad pikix istrošenog stoje, po tri ova stone pikiksa, nova kao da ih zamenim. I tako bilo. Sjetim se od Perfection kad sam igrao čovječe, to je bilo ludilo majke. Ono samo kopaš. A tad čak nisam imao X-ray. E, zajebao sam. A poslije kad sam provalio, to je znaš kako to bilo? Što je priča bila ja od nekog drugara. I on mi pokazuje Minecraft, kažem. Ma batali Minecraft, kažem. Jebeš Minecraft, ali igramo nešto drugo. A on kaže, su normalno be, nešto sam našao be X-ray što ima ono, ja kažem šta be? I on mi pokazao žeti, kad sam vidio one rude, a to je bilo nešto kao prodaješ Infection neki server, prodaješ Emerald i prodaješ ono, zarađuješ pare, brdo pare, znači lova ima preko milionče. I poslije kupuješ, svašta kupuješ. Kad sam to video, poslije sam otržio link da mi pošalje da ja skinem. I odmah, posle, ja mislim da je skoro izašao Kuzunija, tako? Kuzuni poslije zađe, ja kad sam ga spinuo, poslije odme banovali bili. Na Minecraft sada sam već koristio krakovani akaunti. Pa dobro, isto koristio.
Malo možda da ćutim, susre sredim na igri. Na igru. Ko je ja? Ja ne kopam. Ja se čendram. Nađu vrlo. Ja bi nađu vrlo. Ne. A da, nije ne. Ja znam. Kako ga se uključuje štopericu da znaš? Da međuš damage. Ja se daju full screen. Ili kako će. Evo još ovo da preživimo i... Mislim, ajde će prespavamo i tu završavamo. Dost. Za prvu epizodu je sasvim dovoljno. Pa mogu li što? Ma, ja čujem drugi zvuk. U skeleton je odmah. Kad se otvaraju vrata. Evo kad bi sad mogo nekako da izađemo da... Ujebati! I to bi bilo to, ljudi. Za ovu epizodu. Vidimo se u nekoj od narednoj epizodi. Vidimo se, pozdrav.